Odbornici su odlučivali o novim vede direktorima Međuopštinskog istorijskog arhiva, Narodnog muzeja, Šabačkog pozorišta i Doma kulture Prnjavor. Usvojili su izveštaje programa poslovanja javnih preduzeća, izabrali članove nadzornih odbora komunalnih preduzeća i planove generalnih regulacija nekoliko lokacija u Šapcu. Ovo su vrlo važne odluke koje su danas donete na Skupštini grada. Pre svega izabrali smo novog člana gradskog veća, izabrali smo gradskog pravobranioca, ali smo postavili i mlade, ambiciozne direktore, šapčane direktore kulturnih ustanova u našem gradu. Ono što smo obećavali u izbornoj kampanji je da ćemo na čela ustanova kako kulture, tako i javnih preduzeća postaviti kvalifikovane mlade ljude koji su željni dokazivanja, ali da nećemo dovoditi ljude sa strane. Ovo danas je zaista ispunjenje tih obećanja, jer videli ste da su to sve mladi Šapčani koji žele da unaprede kulturni život našeg grada. Ja sam siguran da su to bila samo njihove vizije kako to treba da izgleda, ali da ćemo vrlo brzo imati i adekvatna rešenja, odnosno rezultate njihovog rukovođenja ovim vrlo bitnim ustanovama u našem gradu. Postavili smo i nove upravne i nadzorne odbore, jer je to bitno za funkcionalnost tih preduzeća, ali i vođenje računa o zakonitom delovanju u tim preduzećima. Kako u javnim preduzećima, tako i ustanovama u našem gradu. Ono što je okarakterisalo ovu sednicu Skupštine je i dolazak gospođe Aleksandre Pavlović iz stranke Nebojše Zelenovića, koja je bila na listi Nebojše Zelenović, Šabac je naš, dolazak danas na Skupštinu i čuli ste u njenom izlaganju da će ona podržavati politiku Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, odnosno podržavati sve one vizije razvoja grada Šapca u narednom periodu koje smo mi kao stranka predočili našim sugrađanima i da će učestvovati u realizaciji istih. Ja joj želim dobrodošlicu i to govori o širini politike Srpske napredne stranke i o davanju mogućnosti svima onima koji žele dobrobit za građane Šapca da u tome učestvuju. Dopunom dnevnog reda izabran je gradski pravobranilac. Ovu funkciju u narednih 5 godina obavljaće Gordana Dražić, diplomirani pravnik iz Šapca. Za novog člana gradskog veća tajnim glasanjem izabran je Zoran Zdravković. Pa uvek su nekako sednice efikasnije kada nema opozicije i meni je, evo opet napominjem, žao što je to opozicija odlučila, ali ima nekih naznaka da će se oni vrlo brzo u budućnosti pojaviti na sednicama Skupštine, što može samo da doprinosi kvalitetnijem radu same Skupštine. Ono što je karakteristično uvek za ove sednice koje su na početku, da kažemo, mandata nove lokalne vlasti, one uvek obiluju mnogim novim kadrovskim rešenjima i mi praktično na neki način završavamo i to konstituisanje lokalne samouprave uvek na ovim sednicama, zato je dosta stvari bilo u tom smislu da se imenuju neka nova lica, što za vršioce dužnosti direktora, što za nove upravne i nadzorne odbore, ali to sve pojačava kapacitet lokalne samouprave i daje stabilnost da praktično i novi direktori sa novim nadzornim upravnim odborima uđu u sve one izazove koji nas očekuju u 2021. godini i Skupština je uvek tu na raspolaganju da, tako kažemo, prati zahteve izvršne vlasti i da praktično bude na raspolaganju svojim građanima koji su i birali ovaj sastav Skupštine. Odbornica sa liste Nebojše Zelenović, Šabac je naš, Aleksandra Pavlović, učešće u gradskom parlamentu nastavit će kao odbornik vladajuće većine. Ni na današnjoj sednici nisu učestvovali predstavnici liste Nebojše Zelenović, Šabac je naš i Prilika.